I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas BTC preko 50.000, lepo je to vidjeti. Ono što je jučer bilo po meni interesantnije je da smo stigli i do 51.000, tako da danas pričamo o vestima, proći ćemo malo kroz altcoine, proći ćemo kroz to što vam spremam za sljedeću nedelju, šta sam testirao i šta će biti prikazano, nekih par tutoriala. Tako da ostanite sa nama i ostavite like. I naravno na početku da se zahvalimo ecr.rs na podršci. Dole link, kod njih možete kupiti i Bitcoin i druge kriptovalute. Imate također tutoriale kako prodati. Nije loše da mi pratite njihov blog jer imaju stalno neke vesti pa može to da vam bude interesantno. A ono na srpskom je pa nije loš izvor. Tako da danas vam prikazujemo cenu BTC-a. Prvo, dakle, ono što je bitno, po meni dalje najbitniji indikator svega je doći do all time high-a koje je bio ranije. Zašto? Pa zato što praktično ja mislim da se nikad nije desilo da ovoliko dugo tokom nekog bull run-a ne dosegnemo all time high, a da taj bull run traje. Jer to se ranije praktično nikad nije baš ovako dešavalo. Osim ako ne koristite one teorije da je sad kao duži bull run i tako dalje i tako dalje. Tako da sve ukupno, po meni jedna od najbitnijih stvari je da dođemo do prethodnog all time high-a. Koliko brzo, suštinski nije toliko bitno ako pravimo dakle, novi support koji je viši nego prethodni. Tako da ono, talasali smo ove nedelje između 45 i 50, evo sad talasamo između 48, 51, tako da stalno se pomeramo na gore, što uopšte, jel te, nije loše. Što se tiče altova ove nedelje, ETH je bio zanimljiv jer je pipnuo 4000 dolara. A još jedna stvar koja je bila zanimljiva, pratite ovaj Ultrasound Money. Danas su radili su neki lep update, pa možete ovdje da ispratite. Pokazat ću vam sad kako se to koristi. Svakako, ono što je bilo zanimljivo juče ili prekliče, ja mislim, se desilo prvi put da je deflatoran bio ETH. Šta to znači? Manje ETH-a novih je stvoreno iz rudarenja, a više je potroženo kroz plaćanje gas fee-a, što je prvi put u istoriji ETH-a. Znači, tek onda vidite koliko će burnovanje biti jako kada ETH krene više da se koristi, jer realno ja trenutno uopšte ne koristim ETH. Zašto? Pa preskup je, jednostavno preskupe su transakcije i ne isplati se. Ovo što trenutno rade, rade velike i rade za velike pare i njima se verovatno opet isplati. E, ovo što je, ovo je ovdje deo vam je jako ovako bitan. Zašto? Zato što je ovo Simulate Merge. Šta to znači? Pa to znači praktično onaj prelazak na Proof of Stake. I po ovim sada podacima mi bi gubili 1,6% godišnje. Dakle, umjesto da dobijemo 4% inflaciju, mi ćemo gubiti 1,6% godišnje. Što je onako za cenu vrlo pozitivno. Zato kažem, ETH 10K samo je pitanje vremena. E sad, Cardano je probio 3 dolara, isto velika stvar, 12. septembra čekamo da vidimo odmah posle moje svadbe šta će tu raditi Cardano, tako da to je to. Što se tiče Ripple-a, imamo tu neke vesti, to je da je sudija tražio od Ripple-a da preda preko 1.000.000 poruka na Slack-u, tako da to je to. Ono što se ovde traži i zašto uopšte traže te poruke, zato što postoji diskusija o tome da Ripple želi da napravi spekulativni, znači spekulativni trading što se tiče Ripple tokena, to jest XRP-a i tako dalje. I on jednostavno sve žele da vide koliko je Ripple kompanija vezana za XRP token, tako da to je glavno istraživanje. Da li je Ripple kompanija uticala na XRP token? Mislim, to je jasno kod dan da jeste, ali dobro, oni će se sigurno obraniti. Tako da, to je mali update za Ripple. Solana kida, bit će klip u smislu da vam pokažem kako se koristi wallet i tako dalje, pošto svi oni imaju neke slične wallete kao MetaMask. Dakle, evo, ovo vam je, na primjer, Solana wallet. Evo, ubacit ću šifru, češ da vidite kako izgleda interfejs. Dakle, evo ga wallet, tu ima negde pola Solane sam prebacio. Dakle, ono, bukvalno kao MetaMask, send, receive, i to je to. Imate ovdje još neke opcije, collectible, znači ono možda skupljate NFT-e, možete kroz ovo što je jako, jako lepo da radite razmenu odmah kroz bukvalno wallet itd. Tako da tu možete da stavljate razne tokene
Ima ovde lista tokena, možete dakle da ubacite neke ove liste konkretno da koristite i tako dalje i tako dalje. Tako da ovo se inače zove Phantom Wallet, tako da možete da ga skinete. Više o tome u samom tutorialu. Dakle, tu je Solanica i cepa dalje. Polkadot, konačno nastavljamo, probili smo 30, Chainlink isto, znači Chainlink i Polka isto, Terra isto je plan da bude video, isto sam skinuo wallet, i ne samo to, ubacio sam ovaj njihov stable coin i evo ga ovde, znači ovaj Anchor kida 19,49% je na stable coin, znači to je neverovatna kamata, apsolutno neverovatna kamata. Tako da, stvarno fenomenalno. On vam odmah ovde kaže koliko se očekuje da ćete zaraditi dnevno, nedeljno, mesečno i godišnje. Tako da ubacimo vjerojatno ovde malo više para. I tu imate sad razne stvari, ovo moja stranica, koliko sam zaradio itd. Holdings, cena ANC tokena itd. Možete da stavljate pool, možete da borrowujete, možete da govern. Dakle, imate APR za ANC token 7 i nešto posto, tako da jako lepo, jako dobro radi, jeftine transakcije, lepota živa. Tako da, to vam je mali update što se toga tiče. Matic, bukvalno juče smo pričali u live-u za Matic, rekao sam vam, potencijalno može da skoči, ima prostora, tako da evo ga danas malo skače, nije loše. Takođe, dosta vas je pitalo za Kozmos u prethodna dva live-a, isto sam vam spominjao da gledate, zato što to je nešto stalno pričam da oni coini nekada skaču zajedno u grupama i ovo su sada grupe tokena koje su bukvalno mreže i realno skaču sve zajedno, tako da obavezno ispratite to. Da imamo još nešto od altova, ZeroSwap je ove nedelje bio interesantan, onako dosta je skočio, išao ovo je čak do 43 centa u zadnjih 24 sata, u 7 dana zadnjih stvarno je skočio puno sa nekih 25 centi na 38 sada, tako da nije loše, Swissborg razočarao u smislu cene, opet to je nešto što se očekivalo, kada vama coin izađe na veliku menjačnicu, on obično po skoro svim pravilima skoči 30, možda čak 40% i posle se bukvalno vratio dakle je počeo. Nadao sam se da se neće vratiti jer kako je tržište krenulo svet, krenulo na gore. Druga stvar, kod Swissborga čeka se yield 2.0 koji možda bude dosta interesantan i koji potencijalno može da napumpa kasnije cenu. Vi svako možda skinete wallet, dobar je interfejs, tako da imate dolaring, ko ubaci 50 evra dobije neki bonus, tako da nije loše, možda bude od 1 do 100 evra, cepat onu grebalicu. Uglavnom bude manje, ali ništa ne košta, plus možda insistirate wallet koji je stvarno koristan, pogotovo ako u vašoj zemlji imate načina da uđete sa cashom, odnosno da ubacite cash direktno na app, jer je to praktično bez provizije, što je ono, fenomenalno. Tako da, to je dobra stvar. Idemo dalje, ovde smo otvorili jedan sajt, CoinPaprika, čisto da vidimo HEX. HEX na četvrtom mestu, apsolutno razvaljivanje. Koji su razlozi skoka? Pre svega to što izlazi Pulse Chain, znači to će biti fork ETH koji pravi Richard Hart i ko ima HEX na ETH chainu imaće i na Pulse chainu, znači dobit ćete duplo HEX i sad verovatno svi hoće kupuju, pravi se hype levo desno, tako da to je verovatno najveći razlog zašto skače toliko. FTX, pričali smo više puta o njemu, gledaju da budu konkurencija Binance-u, tako da nastavljaju da skaču, jel te? Još par stvari vezanih za konkretno vesti. Dakle, prva je da Twitter navodno radi na tome da možete da ubacite vašu Bitcoin adresu ili ETH adresu u vaš profil i onda praktično može neko da vas tipuje i tako dalje. Znači, ono bukvalno možda kliknete na adresu da vam se ona stavi kao clipboard i copy-pastujete gde hoćete, što je zanimljivo, tako da nadam se da će biti to. Tako da to je velika stvar, puno korisnika na Twitteru, kada neko ovako nešto uradi, ako se pokaže dobro i isplativo, sve društvene mreže se generalno kopiraju, tako da svašta može dobro da izađe od ovoga. Opet nekako ozbiljniji, tu se ipak nešto priča malo o politici, tako o nekim stvarima, nije baš ono slikame da se vidi more, tako da što se tiče toga nije loše. Imamo sada potencijalno izveštaj da SEC pokušava da istraži šta se radi u DeFi-u, ali konkretno vezano za Uniswap. Fore što
Oni realno ne mogu da, evo kaže i Alistar Milne, kaže da ne mogu da shutdownuju Uniswap, što je tačno zato što je decentralizovano i to je najlepša stvar kod svega toga. Međutim, mogu onako da vam prate, ne znam, potencijalnu adresu pa da vide šta radite i onda da vam kažu aha, ti si ovo koristio, to nije dozvoljeno. Ali to je opet u nekom smislu dosta problematično jer onda bi trebalo da prate adrese i onda to baš nije najsjajnije. Svakako njima se naravno ne sviđa da ti možeš da traduješ anonimno, naravno to oni ne vole, tako da bit će tu verovatno dosta borbe kako oni to sve da uguraju neke legalne tokove. Za Ripple smo pričali, e sad, Binance CEO, on sad svašta priča, pošto je LTE Binance je sad malo onako napadnut sa svih strana, ali žele da urade nešto nevjerovatno, a to je da idu public, odnosno da budu javna kompanija na berzi u Americi, kao što je Coinbase, što je velika stvar i kaže da žele to da urade u naredne 3 godine. Sad, ovo se ne odnosi na Binance.com, nego na Binance.us, koji je mnogo podložni, mnogo više pratite neke američke zakone, ne možete da kupite sve coine tamo i tako dalje. A ne znam da se ovde ono kao igra s vatrom, ali malo je ovo pitanje, ali dobro, ako uspe, bit će to jako, jako bullish stvar za kripto. Jedan jako bitan tweet koji bi trebalo da pogledate, a to je da imamo informacija da mnogo velikih i bitnih, značajnih institucija je kupilo Bitcoin preko leta kroz onaj pad i da će oni to da objave između 7. septembra i 19. novembra, kaže uživajte u vatrometu, tako da ekstra. I evo Richard Hart kaže will they also buy the bull trap we are in now, kaže institutions don't think small like small time traders i tako dalje i tako dalje. Tako da to vam je to što se tiče ovog videa. Kažem, sledeće nedelje imat ćemo malo prikazivanje kako radi Solana, čisto da vidite da su upoznate s tim. Pokazat ću vam naravno i tutorial za Lunu i konkretno ovde za Anchor. Bukvalno malo pre sam teo da prebacim, pošto na KuCoinu ima ovaj Lunin USDT, to jest stable coin, i odem ja tamo i nađem da imam Luxo, a Luxo skočio, tako da mnogo volim kad zaboravim neke coine kad kupim i posle ih nađem, tako da ekstra. Mislim da sam kupio Luxo na 4-5 dolara, jer ispada da sam ubacio, pošto iz nekog razloga nestala je tamo istorija, čuvaju istoriju zadnjih 3 meseca, tako da ako vratimo na jul, to je oko 4-5 dolara, tako da verovatno sam tu negde uzao, ispada da sam ubacio 200 dolara, što onako često radim kad su te neke coini u pitanju, obično su to otprilike te neke sume 200-tinak dolara, tako da to je dobro prošlo. I vidio sam u live-u dosta ljudi spominjalo Luxo, rekao daj da proverim i opa. Tako da, eto, to vam je to svakako što se tiče ovog klipa. Ostavite like pa se vidimo tamo od ponedeljka.